Lepo raspoloženje u backstage-u Zvezda Granda i dan kao stvoren za smeh sa Vojom Nedeljkovićem. Čitav sabrano delo Dragana Stojkovića po samcu. Novi član žirija pridružio se ekipi umesto Ace Lukasa, a evo kakav provod obećava. Jel misliš da možda ga zameniš? Nisam vidio sebe. Lukas je nezamenljiv. Ovo nije prvi put da Milan Topalović Topalko bude u ulozi žirija u nekom muzičkom takmičenju. Ocenjivao je najmlađe pevače, a bio je jednom prilikom i tajanstveni član. Da li je ipak najlepši osjećaj sedeti među najpopularnijim sastavom ili ume da bude i nezgodno, saznaćemo u novoj epizodi Četvrtog kruga.